Dobar dan i dobrodošli u našu školu. Prvo moram da izrazim svoje lično zadovoljstvo i zadovoljstvo od svih članova našeg kolektiva što ste od svih škola u našem gradu odlučili da svoju decu, unučiće, upišete baš u našu školu. Zahvaljujem se svim roditeljima, bakama, dekama i ostalim članovima porodice šire što su našli vremena da danas dođu kod nas, da se malo družimo i da se bolje upoznamo. Što se tiče budućih prvaka, oni nas i već znaju jer smo imali prilike da se družimo i u vrtiću. I ono što je bitno, danas onako svi smo uzbuđeni, srećni, zadovoljni, tu su emocije pomešane i kod nas kao i kod vas, svi se podjednako radujemo i sa nestrpljenjem očekujemo naše nove učenike koji su onako vidljivi, slatki i spremili su se za druženje sa nama. Učitelji su se i učiteljice potrudili da pripreme zajedno sa bivšim učenicima, koji su sad već veliki i peti su razred, prigodan program kao dobrodošlicu za sve naše učenike. Imam par informacija za roditelje, već ćete sutra imati priliku da se duže družite sa vašim učiteljima i učiteljicama. Danas smo planirali, kao i prethodnih godina, jedno kraće druženje za jedan školski čas, da se bolje upoznaju sa učiteljem i da se bolje upoznaju između sebe u odeljenju. Pripremili smo neke po našem mišljenju prigodne poklone koji će se njima, nadam se, dopasti. Malo će se družiti, da se posluže i onda ćete vi moći da ih preuzmete i da ih vodite kući, pa preporučujem da ostanete ovdje da ih sačekate. A sutrašnji dan smo zamislili tako što će oni doći normalno jedan sat na nastavu, a vi ćete doći na roditeljski sastanak u 16 časova, pa vas molim da dođete u što većem broju, odnosno dođete svi, jer ćete dobiti neke anketne listiće koji su nama veoma važni, a tiču se izbornih predmeta za narednu školsku godinu. Dobit ćete i udžbenik i sve ono što je potrebno da ostavim informacija i imamo obaveštenje za roditelje koji žele da se priključe nama u sredu 12 časova, imat ćemo molitvu za uspešan i srećan početak u zdravlju i veselju jedne nove školske godine. To je postala tradicija u svim školama, pa i u našoj unazad već nekoliko godina. Pa vas molim da svi koji imate vremena dođete u 12 časova da se družimo, da se pomolimo zajedno. Toliko od mene, nadam se da ćemo dobro sarađivati. Imate jedan izuzetan tim ljudi pred vama koji su saradljivi, raspoloženi za sve, tako da sve što vam ne bude jasno, za sve gde negde škripi, možete uvek da se obratite njima i svima nama, naravno, mi smo uvek na raspolaganju. Nadam se da ćemo uspešno sarađivati do kraja 8. razreda, samo već 8. godine i da ste mi živi i zdravi svi. Hvala.